Nalazimo se u mjestu Tarevo kod Kladnja. U utorak u Tarevu je gorjela kuća. U kući u požaru izgubljen je jedan život. Kuća je devastirana. Nije moguće živjeti u njoj. Majka i sin ostali su bez igdje ičega sami, kao što rekoh, u lošim uslovima. Danas smo na poziv komšinice koja je željela biti anonimna, koja je mnogo zabrinuta za svoje komšije. Došli da snimimo i ovu situaciju, pa vas, dragi naši gledaoci, u skladu sa mogućnostima, naravno, molimo da pomognete, ali naravno prvo ćemo poslušati cijelu situaciju. Supruga Šemsija je sa nama, Šemsija Vejzović, vi živite ovdje, živjeli ste ovdje sa vašim sinom Esadom koji ima 21 godinu i vašim suprugom, je li tako? Jeste. Kada se požar dogodio, niste bili kući. Sva sreća pa niste bili kući. Sva je sreća bila što nisam bila kod kući. Radili da sam bila kod kući, ne bi ni mene bilo. Da. Vi... Ja kad sam išla kod čerke da berem žaru i da kopam. I međutim, ja sam kad sam to urodila, krenula kući, došla sam budek sa sinom, sa čerkom, sa zetom, s kolima, dovukli me, pošto nema novaca da budem, tako sam morala i uvijek tako da budem. Došla sam pred vrata, zaključala su vrata. I sin je otrčao do pod kućom, još bila na kipu otvorena, malo prozor, malo, nije mnogo otvorena, vidi da se dim puši, izlazi dim. I međutim, on je razvolio vrata, kako otvore vrata, dim je buknuo. Ništa se ne vidi. Mi smo se vratili nazad, kad smo pogledali, nakon 10 minuta, nisam mogla dodima da se... Da se ništa se nise vidio. Nisam mogla da vidi. Međutim, kad pošlo 10 minuta, ne znam, jesi ti vidla? Koji prvi vidi, ne imam pojma. Pa dim je bio jedno 10 minuta, čekala zidim, pokušao u mene suprug da uđi, ne može ovako majicu, ne može da, ne može nikak. I posto je bilo, opet mi je brat moj, jer mi smo čuli da je u mene onaj, strina, rekla onaj, ne da dođite da gore, otac se isjeku. Ima i potvrati, ne se isjeku, a nije meni se slao slike, ali je to imao namjer da uradi. I on je to sve isjekao. Ja sam mogla njemu, muž bio na poslu. A ko dođe da vidi samo da je leži. Kaže, puši mu se iz kući. Kao dobro, ne, ovako ono, rekao, sigurno on je legao. Uži se vatru legao. Ja sam joj čekala, ja sam malo osjećao nekim, mre srce stezku. Ja kažem, ma nije dobar on. On nešto nije mu dobro. Kažem, nije, pa on je kod kući, puši mu se. I opet, malo dobro, ja sam zato, ja mi ćeš samo zajedno. Ja nju zovem, imam strina tamo. Da li pa molim te, rekao, nazovi svoj mater, koji pita. I videla ga ovu slučaju. Kaže, nije ga videla, ali se puši iz kući. Da dobro proba. Puši mu se, kaže, gori iz kući. Rekao, dobro. Rekao, i ja sam onaj, došao me muž posla, da vićem da idem. Možda je nešto mu bilo, da ne idem. Mene koni srce da ja idem. Hajmo. I opet došli smo ovdje, odgovor idemo iz ovaj prijeti, dimi se, ođak. Rekao, tu gdje on spava? Dole na vrata, kucaj. Mene prati polako, babo. Ništa, ja jako. Babo. Može se odkopati. I mi smo došli od lupa, ništa. Rekao da nije pod kućom, da znam s cukom se igrao. Ma do njegov cuka. Trava on ovako. Ja, babo, velika trava, babo. On se ono travi zaspati. Babo. Ništa. Neću ima njegov glas. Onda brat među vremenu prolazi i dole, kraj mene. Ja ulazim ovdje da lupam vrata. Kako on ide, on trči. Ja njem se zasmijem, rekao, babo, velo dole, kolego. I on tuđi razvoli vrata. Dima. Ona viče na babine ruki. Ja ovako, moj čovjek, nije. Hoće da uđe u mene, čovjek ovako ne može. Hoće ovako da uđe, ne može. Kad je malo dima, ono otiš, on je cipile stojava ovako ispred. Stojala njegove cipile ispred vrata. I malo dima, otiš ovako, bila sećica.
Viče meni, ono, brat, Siko, a sam mogla bi ovu najviše na svijetu. Kaže, nema babi ovdje. A rekao, hvala Bog, neka on gori sve, neki meni dobro. Nije gledao tu, ali još nima ovamo dinje. Rekao, Bog, sigurno, sve patike pošlo, ono sigurno neće gori. Ja sam sjela, meni je neki teras, pa nema njega u kući, nije se oglušio i meni je teras pao. Među vremenom, nisam tu baš sad 2-3 minute, meni moj čovjek viče ideo. Jo šta je? Evo ga. Ja rekao, živ. Jo, hoću da uđem, ne mogu mene guši još više, on mi je stavio majicu. Ne mogu još da uđem, još tu ima ide. Poče da gori tam kupatlo, poče da gori sve. Hajde da ga izvučemo da ne mi ne zgori. Kaže, ne smije se dirati ništa, sve mi komšije govori, ne smije se dirati, ne smije ništa. Da vidim, jel on živ. Govori šta hoće da ja ne smije. Nije ovako sve ono ko je zgorelo. Ja sam tad mislila da je samo ko čađe, ono kako je padalo ga sve. Ali izgleda, on je izgorio tu. Ja sam u šoku, nisam bilo. Zvala su oni policiju, ne znam ko je zvao policiju. Ja sam tu stojala, sam samo njega gledala. On je ovako, malo, samo se kozao. Mato tam plače, brat. Mene brat grli, dobro, sve ko nije izgorio. Da je izgorio crkvu, mi baš bi crkvala da je izgorio. Jesi malo koza mu izgorela? Ja, ko njega malo nulo. Kugo, ja sam tu kugo da se iscicalo, nešto tako je bilo. Kuća je totalno, sve je crno. Ja kad sam otvorila vrata, i hajde uđem da uđem, kad ja, pričinilo mi se, jer rekao se nisi klom ruka, nisam ja, nisam vidla. Kad ja otvorim jako vrata, ja sam mjesto pričinila. Pola ruke, oj, kad sam ja vidla, ja sam parao nesvijest, nisam znala ništa za ose. To je bilo veliki stres. Rekli ste vi nama, Šamsija, da bi, što bi se rekao da je život bio težišak. Bilo mi težak, predišak, nema šta reći. I rekla sam istinu. Ova je situacija. Da, pola dana. Jedina ova kuća ulično, najgori smo prošli u životu. Još nego što kaže, svi po stresu. Vjerujem. Još uvijek ne možete da vjerujete šta se desi. Ne mogu za 20 godina doći sebi. Za 20 godina i više od 20 godina mogu sebi doći. Ne mogu doći. Najviše. Za brata je vjerojatno samo plaće. Bojim se da neće ni još ta uroditi. U njega sam ostao. Bojim se da završi svoju školu. Govorim, da budem optimista. Vopim leksuri, da budem iskrena. Da ja budem, da ne plaće. Kad ja plaćem, ja teško. Ja sam nikako bi sinoć našla, onda ću gore da plaće. Kad se pobjede uz ubrat, kaže da me ti ne gledaš. Ja moram biti malo užnije tu. Da mu se koliko bilo, samo da mu krene, da nije propus kruzio. Da mu krom najbitniji i da mu se, eto, s njegova soba što ima u šelju, da se, koliko smo mogu, mene muž dolazi, mu rodio. Koliko je mogu, šta je mogu. Da, sada je. Da ima svoju sobu. Pa on će krenuti, ako Bog da inšala za svojom srećom, da ne bude, da ne rodi, da rodi će, ako Bog da rekli se to, pozvat će ga da ne rodi. I nadam se da hoće. Kako će preživjeti, ne znam. Hoće, ako Bog da bit će dobro, ima vas. Ima, inša Allah. Da, evo, Šamsija, da vas pitam, ne imate primanje, je li tako? Ne imam ništa. Ali vaš muž, Rahmetli, bio je on majstor, kažete, bio je on vrijedan. Bio majstor. Da, a vi ste isto vrijedni, idete po dnevnicama. Ja se isto idem po dnevnicama, radim. Od toga? Ja što zaradim, to je gledam više, gledam, šta bi ti rekla, što zaradim da uzmem deku, to šerpu, sve sam zgubila i šerpe, ali... Rekli ste sve, čupali ste pare, krili ste pare da bi sebi nešto kupili, sad je to sve nestalo, sve je uništeno. Sve. Sad ponovo krećete od nule. Od nule. Ovo sve što mi je to sve komšije. Da. Tako su nam i objasnili vaše komšije da ste mnogo vrijedni, da zaslužujete i naš hitan dolazak i pomoć dobrih ljudi. Tako da, evo... Ne imala svoje, malo možda ni. Da, rekla mi je, doduše nisu čuli naši gledaoci, imali ste i manji moždani udar. Imala sam. A Šamsija, vi ne spavate ovdje, nego kod neke ste komšinici, je li tako? Eto, što bi se zove. Da, vi ste kod komšinice, da, sin je, eto, kod vaše kćerke, je li? Jeste. Od dana kada se ovo dogodilo, je li tako?
Pa on bude, on četiri dobro, godine. Da, bude on. 4 godine on je on tako. Bude on 4 godine, bude na dobro školu. Pa pustim ga opet ovdje. Nije on će ovdje. I to nije to bilo nešto sjajno, da ti kažeš nešto je sjajno. Prošle godine se rodila ovaj ploča. To je kislo. Da. On kaže, ja sve ko se probudi, mene kapi udare. Zima, snijeg, lece, popato. On je bio tu, onda je ostao tu, ja sam njega vodila sam da se malo prodao čaj. On je mokro. I onda čovjek radi, umjesto 700 plata, uključio, hvala Bogu, živi. On. Da. Ja. A, ja sam njega sredila, što ja jedem, ja ćeš iti. On ovdje malo ko svi matro, pa se navrati, jer ne mogu ja i nju i njeg. Ja sam spašavala njega. Da ne bude ono što sam ja prošla. Mi smo bili u staroj kući, kuća se oborila. To je selo bilo ovdje, što kaže, znali smo i sto, maju, milijon pusa mjela. Svoja čerka, čujemo i mi svi, ne možete šta jes. Slabo je, da kažem nešto, vidjeli ste to, najgora smo situacija ovdje bila. Da neko donese nešto da mi jedemo, da pijemo. Zaista teška situacija. Zaista, preteška. Ako Bog da moramo biti pozitivni, da će ovo na kraju onako koliko toliko završiti se dobrim bar što se tiče da vi imate gdje da živite, da spavate, da vam ne prokišnjava. Da uredimo to, znači, dragi naši gledalci, situacija je zaista teška, to nije ništa novo, nažalost, za ovu porodicu, ali sada je potrebno onako da im jednu bar sobu i kupatilo obezbijedimo, da novčana... Najbitnije krok, jer kisne, prokišnjava. Ja to, izvijete. Od prošle godine urođena. Ja, dole smo imali tu situaciju. Da, znači, da. Bilo je, vi su zidove bila, nije bilo krova. Da, vidi se. I dole je sve kisno. Dole je kisno. Bar da je voda sa sredi, da. Krovi i ovo što ima. A onaka voda kad zaradi, on će sebi dosrediti, sredit će sve i da mu završiti. Žela samo da radi. Ako Bog da. Ako Bog da nam počne da radi. Ja sam se bojala, mi jedan jedi, sada mi smo došli u škup, nismo mogli, nije mi mogo da stane. Ja sam me obećala sve, ljubećala dragom Bogu da će svoju brata i školu. Kako tako? I jesam ga i školu. Znači, niko mi pomogu, niko, apsolutno niko. Ja danas kažem svom bratu, da ću ti marku, moraš da skipla, kupi se cakli, neću pojeti, kad nemam 2 marke. Ali sam ga iškolovala i krim. Znači, odavde nikome nije nazvano, kažem, daj mi, treba li to mom bratu, bratiću ili nešto, sveska, znači nije niko. Zato, suvišno su komentari što govori, sad, na primjer, sad ovako treba da radi, treba da, on će da radi, ako Bog da nešto, ali radit će. A gdje su ti bili komentari da mi kažu kad nije imao ništa, a sad je to sve iza nas, samo sad gledam da brat ako ko može da pomogne, znači samo da on krene, da vidi da ima neku, da mu nadu, da se zna nešto bori, da se zna nešto bori, bojim se da neće nešto vlasti od sebe, toga se najviše bojim. E to mi je najviše, on se sa svojom matrom krene ovdje, šta ću, nek ne na poslu, nek radi, on je zdrav, ko što kaže, mlad. Pa lako nek radi, samo da krenu, znači da ima, da se osjeti da, ne znam kako da objasnim, da ima neki početak svog. Naravno. Da nek sad ono, danas, sutra, toga, da ovo, čega da se borim, što da se borim, zašto da krenim. Ja vidim, da budem svi optimisti da ga dignem. Šemsija, naši gledaoci će se svakako vama javiti, jer rekli su nam da vi nemate broj telefona, je li tako? Nemam broj telefona, imam i Zet. Ima Zet, da. Hoćemo li smjeti ostaviti njegov broj telefona? Može. Da, i mi smo komunicirali preko vašeg Zeta i ikoni koja želi biti anonimna, ali evo, dragi naši gledalci, reći ću vam broj telefona od Zeta. Kako se Zet zove? Samir. 061-708-034. Svakako ovaj broj telefona, kao i broj računa, ćemo staviti u opis ispod ovog videa. Sve ono što vi želite, jeli, i koliko i kako želite pomoći, možete kontaktirati Zeta od gospođe Šemsije i pomoći. Naravno, i za sve ostale informacije možete kontaktirati njenog Zeta, oni će vam sve objasniti. Također možete ovu porodicu posjetiti, pronaći, nalazi se u mjestu Tarevo kod Kladnja. Onako, uglavnom komšije ih poznaju, tako da će vas uputiti do njihove kuće. Ne znam, Šemsija, da li imate, da li želite još nešto da kažete? Nije više što je.
Mogu više da pričam. Ima svašta nešto, ne mogu više. Vjerujem. Uglavnom, sve je jasno. Sve je jasno. Dragi naši gledaoci, zaista onako ne želimo, jeli, da... Ne želimo mi ni novac, na primjer, ništa. Znači, na primjer, da to sad nešto budi, da ja tu stan, mi sad želim. Samo da moj brat ima krov nad glavom, da se... Da mu samo ovdje samo nešto rada, da on kreni. A on ostalo. Biće ako Bog, inšallah. Mala pomoć na početku, dragi naši gledaoci, da mi njima damo nadu da to može i da će sve to biti uskoro s Božjom pomoći i određenjem i uz volju dobrih ljudi, ljudi velikog srca, biti bolje i nekako lakše da preguraju i ovu situaciju kasnije. Biće ako Bog da bolje. Bićemo optimisti, bit će bolje. Tako da vi morate biti jaki zbog vaše djece, a bili ste čitav život jaki borac, pretrpjeli ste svašta, tako da... Ali znate kako kažu, nekada će onako osvanuti, što bi se rekao, svano će i sunce granuti. Tako da uvijek, nikada ne gubite nadu. Ali vi to i sami znate, jer vas je nada čitav taj život držala. Hvala vam što ste vi pristali da pričate na početku, onako niste htjeli, kažete, nemojte me baš... Tiješko, popao sam te prijatelj, onda mi... Naravno, razumijem, ali ovako nekako bolje smo možda donijeli situaciju i objasnili našim gledaocima. Ja nisam htjela da dijelim informacije koje sam ja znala, saznala od vaše majke, nego prosto da od vas to čuju. Nama je sve jasno, vjerujte, znači što se nas tiče, ova porodica zaslužuje pomoć vašu i našu, dragi naši gledaoci, tako da mi smo vam donijeli i ovu priču. I još jednom vas molim i pozivam da reagujete i da učestvujete u ovome u svaku skladu sa svojim mogućnostima. I svakako hvala vam i porodica vam je naravno zahvalna.